Dobar dan, ja sam Aleksandar Aleksić, inače član FutureNeta od 2. meseca 2017. to jest ove godine. Danas je 3.11. znači posle više od 8 meseci učenja, rada, truđenja, da ne kažem, više puta sam povlačio novce, bilo u obliku koda koje sam pravio za kupovanje pozicija na matrici, bilo za podizanje. Sada jednu veću malo količinu para želim da podignem. Naime, želim da kupim dobar laptop s kojim bi mogu da radim prezentacije FutureNeta, pa ću sada pokažem kako ću da podignem te pare. Na Advanced Cash karticu ili skraćeno AdvCash karticu. Znači, ulogovan sam u redovan FutureNet nalog i idem na back office. U back office-u biram FutureArt Pro back office, jer sa njega mislim da podignem pare. Naravno, traži logovanje. Sad sam se ulogovao, sad traži security kod koji čitam sa telefona iz Google autentikatora 795-290, lupam enter i ulazim u svoj FutureArt Pro akont. Sačekamo da prođe ova reklama i sad vidimo da imam za isplatu $267,42. Ovaj akont za oglašavanje ne mogu da diram, niti da podižem, ali zato ovo mogu. Od tih para ćemo da podignemo sada, ću da podignem sada $250. Idemo na biznis i tražimo payout, isplatu, i tu vidimo gore da prikazuje koliko para imam na kojim akontima. Na online akontu, što planiram da podignem, imam $267, ali ću da podignem 250. Evo tu, znači, kucam $250 i određujem da to ide na AdvCash. Evo ovde. I sad šta traži? Da odredimo zemlju. Evo Srbija. AdvCash wallet ili email. Evo tu je moj email. I ovde ponovo traži traži FutureArt Pro password, koji je u stvari isti kao kad se logujete u FutureNet. Ovdje isključimo. Kad smo pripremili sve to, kliknemo na payout. Da podsjetim, AdvCash kartica. Minimalno je $50 podizanje, mi podižemo 250. Fee je 2,5%. I, što crvenim piše, vrlo važno, 5% odlazi za FutureNet nadogradnju akonta. Sad, još ne znam šta će i gde će to otići, pošto je meni matrica puna, ali računam na to da će 5% uzeti od te sume za nadogradnju i 2,5% će uzeti za AdvCash, što naplaćuje svakako uslugu. Idem sad na payout. Kaže, vaš password nije tačan. Ponovite. Nešto sam pogrešio.
vidimo sada. Kaže ovako, mi smo primili vašu isplatu, zahtev za isplatu, uskoro će da to realizuju. Potvrdite isplatu klikom na konfirmacioni link u e-mailu koji ste dobili. Kaže još da transakciju rade od ponedjeljka do petka, od 9 do 5 po centralnom evropskom vremenu. Sad danas je petak, da li će danas da uspeju da već prebace ili ću čekati ponedjeljak, sad to ne znam. Ali dobro, uglavnom je odrađeno. Sad idemo u svoj e-mail da potvrdim povlačenje para. Evo, stigao je e-mail Future Ad Pro. Da li želite isplatu $250? I sad vam ponudio dva odgovora, yes i no, za slučaj da vam neko čačkao slučajno ili da ste se predomislili, recimo, možete da kliknete na no i nikom ništa. Naravno, ja ću da kliknem na yes. I eto, sa online akaunta je skinuo $250, ostalo je 17.42, što možemo da vidimo i ovde kad se prebacim. Evo, 17.42, bilo je 267.42, 250 je povučeno na Advocash. To je to. Tako se radi sa Advocash. Bilo da povlačimo na druge procesore, ja iskreno nisam radio, ali je procedura slična. Evo recimo da hoću da povučem sada na Bitcoin, evo kliknem na Bitcoin, upišem vrednost, recimo stavim 17 i šta traži? Opet password, zemlju i Bitcoin number. I onda vam prebaci na vaš Bitcoin račun, zavisno da imate otvoren. Ako želite da banku, traži vam podatke banke i onda dobijete na vašu tekući račun, u stvari na devizni račun. Tako da je vrlo prosto i do sad je besprekorno bila isplata uvek, tako da verujem da će i sada bude u redu. Toliko od mene, pa se vidimo u nekom drugom videu.